Mi smo vraćeni u 30 godina unazad i to su nas vratili oni koji su nam sve vreme govorili nemojte da gledate u prošlost. I kada smo nedavno imali predlog za raspravu na sednici Saveta bezbednosti o agresiji na Srbiju i Saveznu Republiku Jugoslaviju, onda su nam rekli zašto se vraćate 25 godina u prošlost. A onda su nas samo dan ili dva kasnije oni vratili, ali 29 godina u prošlost. Tako da prošlost je dobra kad njima odgovara, prošlost nije dobra kad im ne odgovara, budućnost je poželjna kad im odgovara, a nimalo nije dobra kad im ne odgovara. Ja sad kad sve to ostavite po strani i racionalno postavite stvari, tačno je i sve ovo znamo. I činjenice o kojima govorimo, niko ni ne primećuje od vas da 10 meseci srpska roba nema ulaz na Kosovo i Metohiju. Da su prekršeni svi od CEFTA sporazuma do sporazuma s berlinskog procesa do svih mogućih. I nikog živog to ne zanima u Evropi i svetu. Nikog živog. Još im daju članstvo u Savetu Evrope.